A kad smo kod svetinja, samo su dve koje odolevaju krizama, problemima, pa i političkim podelama. Zato što su one deo vere, ljubavi i nade. A to su Srpska crkva i fudbalski klub Crvena zvezda. I samo se u njih veruje i kad nije dobro i kad bi očigledno moralo da bude bolje. I zato je ovo važna noć. Nema ovde nikakvog simboličkog belog dima, a ni magle nema večeras na autokomandi, ali bilo je dima sinoć. I to u ogromnim količinama u blizini Zvezdinog stadiona zbog navijača kojih večeras nema. Pa se i ne čuje ni huk sa tribina Pomozi Bože. To Pomozi Bože se podrazumevalo ispred hrama i patrijaršije, kao i uvek kad se bliži poslednji zvižduk. A kad smo kod svetinja, samo su dve koje odolevaju krizama, problemima, pa i političkim podelama. Zato što su one deo vere, ljubavi i nade. A to su Srpska crkva i fudbalski klub Crvena zvezda. I samo se u njih veruje i kad nije dobro i kad bi očigledno moralo da bude bolje. I zato je ovo važna noć. Nema ovde nikakvog simboličkog belog dima, a ni magle nema večeras na autokomandi, ali bilo je dima sinoć. I to u ogromnim količinama u blizini Zvezdinog stadiona zbog navijača kojih večeras nema. Pa se i ne čuje ni huk sa tribina Pomozi Bože. To Pomozi Bože se podrazumevalo ispred hrama i patrijaršije, kao i uvek kad se bliži poslednji zvižduk.